Zdravo svima! Čuretina je veoma zdrava i ukusna. Ovako pripremljena čuretina divna je za nedeljni ručak. Meso je sočno i mnogo ukusno, uz dodatak mladih krompira i sosa od šampinjona, ručak ćete pretvoriti u gozbu. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Ja ovdje imam jedan onako poveći karabatak, 1,100 kg, 1,200 kg otprilike. Sada ću zaseći meso oko koske da se meso bolje ispeče. Sada ću napraviti marinadu. Evo ovdje imam vegetu, dodat ću biber u vegetu, dodat ću malo slatke začinske paprike, dodat ću ulja otprilike par kašika ovako da se napravi lepa smesa, dodat ću malo i limunovog soka. Evo ovako treba da izgleda. Sada ću karabatak staviti u pekač i ovom marinadom ću dobro onako premazati meso i sa jedne i sa druge strane. Ja sam potrošila sve ovo što sam pripremila od marinade. Kada to budem premazala, ja ću malo to i utrljati opet sa svih strana, da meso što bolje upije začine. Sada ću pekač poklopiti i ostavit ću sa strane da odstoji sat, dva, zavisi koliko imam vremena. Meni je otprilike stajalo jedno sat i po vremena. Rerna mi se već zagrijala na 200 stepeni. Sipala sam u pekač malo vode i ovako poklopljeno ću staviti u rernu da se peče. Posle 45 minuta ja ću okrenuti meso na drugu stranu i vratit ću u rernu. Malo ću smanjiti temperaturu na 180 stepeni. Kada posle 15-20 minuta meso malo porumeni, ja ću izvaditi. Zatim ću staviti u ovu masnoću mladi krompir. Tu ću onako izmešati da se sav krompir onako malo zamasti i vratit ću meso od gore na krompir. Evo sada ću staviti meso. Okrenut ću ga ovako da kožica bude na gore, vodite računa dok se peče. Ako slučajno meso bude gotovo pre krompira, vi izvadite meso da se krompir dopeče. Za to vreme pripremam sos od šampinjona. Na zagrijanom ulju stavljam sitno iseckani crni luk. Malo ću posoliti i dinstaću dok luk ne omekša. Kada luk omekša, dodajem iseckane šampinjone. Izmešat ću i šampinjone ću također malo posoliti da bi pustile svoju vodu, tako da vode neću ni dodavati dodatno. Kada šampinjoni budu omekšali i ovako malo svenuli,
Dodaću sitno isickani peršun i to ću još malo dinstati, možda 7-8 minuta. Evo ovako, a onda ću da nalijem sa neutralnom pavlakom za kuvanje. Evo ovako, sos se vrlo jednostavno pravi kao što vidite, ali ukusan je fantastično. Sada ću smanjiti temperaturu da ne ključa previše, nego na umerenoj temperaturi da se stvara gustina. Naravno, ukus ću obavezno proveriti da li je dovoljno slano, da li trebam dodati malo bibera. I tako, vi možete možda dodati i neki drugi začin ako se vama tako dopada. Izbor je na vama. Kuvaću do gustine koja mi se dopada. I sos će biti gotov, ostavit ću ga sa strane. Evo, pogledajte kako se meso divno ispeklo. Rumeno je i sa jedne i sa druge strane. Sada ću ga izvaditi malo da se prohladi da bi ga lakše sekla. Krompir je fantastičan, upio je sve ove divne mirise i arome iz pekača. Sada ću da sečem šnicle. Secite debljine koje vi želite, ja sam otprilike ovako. Kao što vidite, ćuretina je onako u većim komadima, kao i ovaj karabatak koji je dosta veliki. Od ovog komada mesa sigurno može da ruča 5-6 osoba. I sa ovim prilozima ručak je zaista kompletan, salatica neka po izboru i uživaćete, zaista ćete uživati u ručku. Ovako isečeno meso možete malo i preliti saftom u kojem se meso peklo, da bi bilo još sočnije. I krompire ću ovako sada poređati oko mesa. Preporučujem vam da probate. Ovako izgleda. Nadam se da vam se ovaj recept dopada. Ako vam se dopada, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!